Ima to i da traje, bit će prava predstava, jebi. Evo ovako. Vas dvojica, Janjuš, vi ste tu glavni, sedite, tu bit će tu ti, to. Ja sedim, jel? Vas dvojica ste sa strane, jer vi ste ovi, vi ste sreteni. Da. Prdine bare. Damiro, ti cepaš rakijicu, ajde, sedite ovdje, sediš pored brata. Aha, tu. Ali vas dvojica ste biti. Zaželio brata pedera. Znači, tu će biti ti, ja tu će biti što, da. Filip, Stjepane, prvi put u životu ne vidim samo korak u napred, nego mnogo dalje. Našao sam ženu svog života. Da li želiš da budeš moj kum? Stjepane, jebote. Prvi put u životu ne vidim samo korak u napred, nego mnogo dalje. Našao sam ženu svog života. Da li želiš da budeš moj kum? E sad. A ja nemam sad Stjepan. Mogu tu improvizirati ovako da napravim. Možeš. Stjepane, jebote, prvi put u životu ne vidim samo korak u napred, nego mnogo dalje. Našao sam ženu svog života, znaš kako izgleda. Da li želiš da budeš moj kum? Stjepane. Stjepan, gdje je sad to? Puta reza, idu moja dobra uloga. Odmah idem na Stjepane. Evo ga, Janjuš. Janjuš, ustaješ, grliš, ljubiš se s Filipom. Kako ne, dobri moj Ivice, bit će mi čast, a možda mi se i Žaklina vrati. Znači, jel ovaj... Ako nađe ženu, Žaklina se možda ponovo vrati, tebi jesi nekad bio i ti sa Žaklinom. Znači, ustajem. Da, i ono tvoje. Kako ne, Ivice, ajde, pročitaj taj te. Kako ne, moj dobri Ivice, bilo bi mi čast. Tu sad možda improvizujem. Nisam sad dugo zagrljeli. Ako da mi se Žaklina vrati. A možda mi... Samo previše ste otišli ovdje. Pa ne. Glasnije. Ajde ti, Janjuš. Drži ti taj. Da, možeš glasnije, Janjuš. Ne, fali ti basa u glasu. Kako ne, moj dobri Ivice, bit će mi čast, a možda mi se i Žaklina vrati. Da će Bog. I ja se nadam i molim za taj susret. Damiro, čestitam gazda. Da, čestitam. Aha, on je gazda, evo. Šta čestitaš, pička, ti vam te napovaljao sam ribu našu. Ovdje gazda, čestitam gazda. Hvala. Svaka čast. Da, i ti ovdje. Čestitaš i meni, naravno, kumu. Ti okres ako šutneš ga nogom u dupe. Ne, evo, ovo je dobra fora, gledaj, Miki, molim. Ajde, čekaj, stani. A ovo, ti si sluga, na tomu se žaljavaju. Čestitaš mi, on te nabije nogom. Onda ti. Da, ajde. Ajde, fora, jebo. Ja ga ne nabijem, nego Janjušu kad... Ovo, daješ meni ruku. On ti udara šamare, ti još šamare. Ne. Daješ meni ruku. Ja sam odušenjen, nije mi do šamara, ja sam našao ženu svog života. Česti, tam... Hvala ti. Ali sad mu Janjuš vrednjačinu daje. Sad ide njemu. Čestite kumstvo. Đole, vi polazi i kažeš. Tako ćemo. Đole, dolaziš i kažeš. Ali ne možeš da tako jako. Neću ja. Aj, jebo. Kucaj mi gole, ljude, brtala. Ali sad ne kić, ma. A ne, jebi ga u dupice. No, pa dobro, ti si isto, brat, možda ti isto zlaka ova. Ajde. Đole, evo ti ovdje ste. Ali ideš. Ali Ivice danas dolazi po nju, baron Zmago da je prosi. Gazda jezdije za zapadno tržište soli, jako bitno. Ne vjerujem da će ti dati da finu za ženu. Ajde. Naučite? Da. Ne vjerujem. On neće moći mumti. Ali Ivice danas dolazi po nju, baron Zmago da je prosi. Gazda jezdi, glasni. Glasnije, Đole. Jako bitno. Daj malo glasnije. Evo. Ajde, nemoj da sitiš glasom, pričaj svojim glasom, slobodno. Da, tvojim glasom. Ali Ivice, danas dolazi po nju baron Zmago da je prosi. Gazda jezdi je zapadno tržište soli, jako bitno. Ne verujem da će ti da finu dati za ženu. Ono tvoje, kao kad pričaš meni kad ugovaramo, ne verujem da će ti da finu dati za ženu. Normalno, teže ti što... Naučit ćeš, dobro. Naučit ćeš. Tekst. Dobro. Dobro, to je to, sad idemo dalje. Fir, Đole, Vip, Janjuš. Kume, morat ćemo to pokvariti. Ti stojiš, nisi seo, šta si seo već? Dobro. Tu samo kažem, kume, morat ćemo to pokvariti. Da, a ti kažeš... U pravu si, kume, ja imam pravo da se borim za njenu ruku. Taj baron meni nije ništa, ni drug, niti bilo šta. To ko što je rekao, da mu Dejan nije ni drug, ni prijatelj, ni to kako ga napali, kako gnije sramota da muva uda tu ženu. Ajde. Kume, morat ćemo to pokvariti. U pravu si, kume, ja imam pravo da se borim za njenu ruku. Taj baron meni nije ništa, niti drug, niti bilo šta. Slažem se. E, to ne moramo. Ne moramo to naglašava, to se zna.
Nemoj da je. Šalim se. Ubaj. Sen šest. U dnevnom boravku... Mogu sam nešto ovom šupku reći kad donese ovo da mu kaže ono kao... U dnevnom boravku sede gazda Jezda, njegova žena Sandra i sve četiri čerke. Mi se sklanjamo, jel tako sa scene? Mi se sklanjamo, jel? Je li moja to završna uloga? Nije, bi imat ćeš posle još. Još, pa jebote, ja sam dobio... Ajde, gazda Jezdo. Zvijezda u ovom filmu. Gazda Jezdo.